Posle duže pauze, rukometašice medicinara igraće pred svojom publikom, gde će pokušati da ubeleže dva boda. Medicinar koji je četvrti na tabeli u okviru 12. kola Superlige Srbije igraće protiv Mladosti, koji na tabeli zauzima 7. mesto. Prilika da pred našom publikom, dugo nas nije bilo, ubeležimo dva boda protiv izuzetno jake ekipe koja je na tabeli slabo rangirana. Međutim, ima skup iskusnih igrača i u svakom trenutku može da igra na visokom nivou. Prethodnu utakmicu imali smo priliku da možda i završimo prvenstvo s direktnim konkurentom Inđiji. Međutim, to je neki zakon u sportu i u životu. Podeljeni su bodovi, tako je i trebalo da bude. Tako da je sve u našim rukama. Ova utakmica i svaka sledeća koja dolazi, osim naravno Jagodine, koja je baš onako favorit i kandidat za titulu, treba da ostvarimo bodove i da zadržimo prednost od dva boda i ostvarimo naš cilj plasman u play-off. U proteklom periodu, zbog povreda igračica, medicinar je bio oslabljen. Ali su za ovaj meč protiv Mladosti sve igračice spremne. Utakmica je sutra u 19. Nadamo se ćemo izvući ta dva boda. Spremamo se dobro za tu utakmicu. Malo smo kiksnuli protiv Inđije. Izgubili smo nerešeno u poslednjim sekundama. Nadamo se ćemo popraviti utisak u ovoj utakmici. Mi smo se naporno pripremali pogotovo ovih dve nedelje, zato što znamo sa kim igramo. To je jedna iskusna ekipa, pokrivena dobro na svim pozicijama i tako se spremamo da odigramo što bolje odbranu, takođe budemo sigurni u napadu i da odgovorimo dobro na to pitanje. Zato bih pozvala sve koji su mogućnosti da dođu da pruže podrške kao što su i do sada. Posle značajnog remija u Inđiji sa Železničarom, pobeda protiv Mladosti od izuzetnog je značaja u borbi medicinara za play-off.